Bez cenzure. Neće. Ja verujem više njemu nego nikome drugom. Nema, to je izdato, nevaj, odavno je završen posao, nema tu šta da se priča. Da li Vučić ili ne znam ko, ali to je samo pitanje dana kad će oni da regulišu ta pitanja. Apsolutno. Ne. Neće. Zašto tako mislite? Zato što sam sigurna da je mislio to da uradi, uradio bi do sad. A, ne znam. Nikad. Nikad. Zašto tako mislite? Pa zato što tako izjavljuje, ja njemu verujem, zato što god je rekao istine. Ko to zna, to sam Bog zna. Vrlo verovatno. A mislim da je već izdao Kosovo, pre nego što je postao premijer, to jest prvi potpredsjednik bio u Americi i tada im je sve obećao, tako da očekujem da će Vučić. Da je već izdao Kosovo i to će se vidjeti vrlo brzo. Mislim da ne. Neće. Neće, nema teorije. Ne verujem. Neće, ne verujem da će on. Ne vrem, stvarno. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, čujemo komentare naših gostiju. Profesore Čavoški. Prvo, kad je u pitanju tip režima, ljudi kažu diktatura, a možda se kaže i srpski samodržavlje. Međutim, ja bih to kvalifikovao, obzirom da se to razumem. To je lični režim. Dakle, lični režim ne podrazumeva da se čine nasilja i nasilja nema. Toliko što on razlikuje od prave diktature gde toga mora sigurno da bude. Kad je u pitanju da li je to izdaja ili nije, pomenuo bi prvo Borisa Tadića. On je, ako se sećate, Zdravko Koštunica je pozvao naše nesrećne sunarodnike sa Kosova da drugi put izađu na pokrajinske izbore. To Koštunica nije uradio. Onda je poslao Borka Stefanovića da zaključi 4 ugovora koji su objavljeni u formi uredbe, 3 ugovora je Ustavni sud poništio, 4. nije, to je najvažnije o granicama administrativnim. I tada je imao razgovor sa Angelom Merkel. Ona je od njega tražila da on prizna nezavisnost i suverenost Kosova i Metohije. A onda je on rekao, pa kaže, ako ja to uradim, izgubit ću na izborima. A ona je uzvratila, a u čemu je tu problem? E, vidite, taj problem je trebalo da reši Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je u svojstvu savjetnika, a on dobro zna engleski, za razliku od Nikolića, često putovao u Brisel da posjeti Šešelja i tom prilikom, to sam govorio, ako sećate, više puta, on se po svoj prilici sastajao sa ne samo diplomatama, nego i čelnim ljudima iz obaveštajnih službi. I tada je uglavio svojevrstan sporazum, čiji sadržinu mi ne znamo, niti će on ikada otkriti. Ali kakav je taj sporazum, vidimo po tome šta je radio. Tako dalje. Dakle, Nikolić pobeđuje na izborima. Međutim, pre nego što su i okončeni izbori, to je bilo u 17:15, a izbori su se okončavali u 8 sati, iz Brisela stiže čestitka Nikoliću na pobedi. Dakle, oni su kao pravi proroci. Unapred znali da će Nikolić pobediti, iako izbori nisu uopšte okončani, sve do 8 sati, niti su glasovi prebrojani. Jeste li preoštri sa takvom kvalifikacijom kada kažete da je on veleizdajnik povratno? Ne, uopšte nisam, jeste. Dakle, poslije toga, kad on dolazi na vlast, on uzastopno zaključuje veliki broj briselskih sporazuma koji su svi bili protivustavni. Svi su bili protivustavni i ja to vrlo dobro znam, jer ja sam u ime Demokratske stranke Srbije pisao predstavke Ustavnom sudu kojima smo zahtevali javnu raspravu i donošenje konačne odluke, jer je toj stranci pošao za rukom da pored svojih 21 poslanika pribavi i potpisi još 4 poslanika sa Kosova i Metohije koji to nisu mogli da izbegnu. I tim mislim je 25 poslanika, što je dovoljno da se pokrene obavezan postupak pred Ustavnim sudom. Ja sam više puta govorio na tim sednicama i znam šta sam govorio i znam o čemu se radi, sve sam to objavio. Dakle, kao što vidite, sve je to protivustavno. Kada šef države čini protivustavnost, to nije običan prestup. To je veleizdaja. Pogotovo kad je u pitanju nacionalni interes. To je on činio i pitanje je samo da li će učiniti taj posljednji potez. Sve što on još može da uradi, ništa više ne može da uradi, to je da formalno prizna u ime Srbije, nezavisnost i suverenost Kosova i Metohije, i on se sada skanjera.
Gospodine Torbica, narod šta kaže? Videli ste sami šta kaže narod. Narod i u Zrenjaninu, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Kosovskoj Mitrovici, i u Gračanici, i misli ovo isto, zna ovo isto, da Aleksandar Vučić neće izdati Kosovo, jer imao je sasvim dovoljno vremena da je planirao, a ove priče da je obećao nekom, zavetovao se, potom potom vidjet ćemo, vreme će pokazati, ali znate kako? Ja i Aleksandar Vučić da bude izdajnik, Vojislav Koštunica ne, pa nije Aleksandar Vučić pustio 800 terorista iz zatvora albanskih, nije Aleksandar 2000, Vučić pustio... 2000 i nešto bilo. Ili bilo na kraju, dobro. Ne, 2000 i nešto, među njima i ovaj nije tadašnji pisa. Premijer. Tako je, i Albina Kurtija i braću Mazreku, Koljači iz Klečke. Yes. Ubice pustio. Apsolutno teroriste dali su i ubice, pa nije on to pustio. Pa nije Aleksandar Vučić dogovorio prelaze na Brnjaku i Jarinju. Pa nije Aleksandar Vučić ćutao kada je gorelo 2004. Kosovo i Metohija. Pa nije Aleksandar Vučić ćutao i napisao saopštenje 2008. kada je proglašena nezavisnost Kosova. Pa nije Aleksandar Vučić poslao ministra inostranih poslova da moli nemojte proglasiti nezavisnost Kosova dok je Aleksandar Vučić ili Boris Tadić ne pobedi na izborima, da budemo iskreni. Ljudi, nemojmo da smo tako neobjektivni. Ali nema veze, građani znaju, Srbija zna, izbori pokazuju. Aleksandar Vučić je jedini predsednik Srbije koliko je toliko puta otišao na Kosovo i Metohiju među svoje građane. Aleksandar Vučić je čovek koji ni jedan predsednik od 2000-te srpski nije imao toliku podršku građana sa Kosovo i Metohije koliko ima Aleksandar Vučić. I možete pričati, ja sam tamo bio tokom tih izbora 2013-14. Kada su Srbi izlazili na te lokalne izbore i znam isto ko je lupao kutije. Bio sam tada u Kosovskoj Mitrovici, stigao sam iz gore to veče kada su lupane kutije, ali nebitno, lupane su kutije kada se videlo da će Srbi pobediti na izborima i nije im tada odgovaralo, jer su bili ubeđeni da će biti bojkote i da će albanski kandidat pobediti na izborima i upravo im je smetalo što izlaze. Ali nebitna je ta stvar. Znači, 10 godina pričamo o nekoj izdaji o kojoj nema. 10 godina, a dobijemo to upravo drugo, da su Srbi nikad jedinstveniji, da Srbi zajedno sa Beogradom donose sve zajedničke odluke. Pa evo i sada, hajde da se setimo, 2008. godine Beogradski režim, vlada u Srbiji je pozvala sve Srbe kada je proglašena nezavisnost da napuste funkcije i posao na Kosovu. Preko 800 ljudi je izašlo. Beograd ih je ostavio na cedilu. Za razliku od ovih ljudi koji danas ostaju, koji neće biti, koji već nisu ostavljeni na cedilu. Pa da li se iko setio te 2008. godine tih 800 ljudi da pita da li imate za hleba? A obećano im je sve samo ukoliko izađu iz tih separatističkih organizacija. I tada su ih ostali na cedilu. Pa da li znate da ima i sada ljudi koji nisu dobili još i dan danas posao od 2008. do 2022. koji su tada izašli. I nije ispoštovano ono što im je 2008. a bila je dosovska vlast koju su činili i Vojislav Koštunica i Boris Tadić i svi oni koji su 2000. godine napravili državni udar, napravili puč u Srbiji i srušili, srušili vlast. Da budemo pošteni, Vojislav Koštunica više nije bio na vlasti od maja 2008. To na dušu ide Dačiću i Tadiću. Oni su formirali vladu u maju 2008. Dačiću i Tadiću. No, gospodine Olenik, kako vama deluje ova anketa? Moram da priznam da uživam kad se desničari oko Vučića ne slažu. Kako desničari socijalista? Koji se zove socijalisti? A gospodin Čuvaški bio socijalista, bio 68. Pa... Zato i kažem, ali morao sam to da kažem, izvinjavam se. Što se tiče ovoga, pa ja ne volim da gledam u kristalnu kuglu, volim da se bavim činjenicama. Vučić jeste predsednik, se odlučio svemu od 2010. odgovornosti na njemu, kako god. Drugo, ako pogledam njegove izjave i to, teško ga je uhvatiti u istini. Ja to volim, uvek mi pada na prvo na pamet, ne pada mi na pamet da se kandidujem za predsednika. Nikad neću biti predsednik. Evo ga, predsednik, živi, zdrav, nema problema. Tako da je to problematično tumačiti šta on hoće i šta neće. Druga stvar, ako podamo izjave njegove zadnjih, recimo, 3-4 meseca, a i dalje od toga, pre podne smo protiv Rusije, u podne smo neutralni, a popodne smo za Rusiju. I onda
kad s kim razgovara, kaže, jesam rekao ovo, ako treba da sam protiv, jesam rekao ovo, ako treba da sam za. I to je prosto ono, jedno mislim, drugo radim, a treći govorim, i prosto jako teško izvršiti bilo koju analizu, ozbiljnu, njegovih izjava, jer svaka sledeća potire onu prethodnu. Ono što se takođe može empirijski prosto izvući prostim posmatranjem, to je da su bitne dve stvari. Prva je rejting, a druga je vlast. A i su povezane, znači rejting jednako vlast. Ako dođe do toga da je rejting toliko loš ili da mu je vlast ugrožena, učinit se sve da ostane na vlasti. I Kosovo, i Republika Srpska, šta god treba, jer prosto on 10 godina je na vlasti apsolutnoj i ja ne znam da li on može sebe da zamisli da nije na vlasti. I kad god je bilo u njegovoj proceni da mu je makar delić vlasti ugrožen, on je pristao na sve. Evo, mislim, možda se kaže ovako laički da trenutno u Srbiji imamo dve institucije koje rade. Jedna je predsjedništvo, drugo je gazela, odnosno ulica. Kada su izašli građani protiv kopanja litijuma i kad je video da mu je to rejting malo poremetilo, sve smo pristali, sve može. Ja se plašim da je to metod koji prosto kod njega funkcioniše za sva pitanja. Pa i za ovo o kojima mi pričamo, mada moram da kažem, jeste tema briselski nesporazum i Kosovo, ali mislim da postoji Srbi mnogo važniji i bitniji. Ali samo da vas podsjetim da su gotovo svi vladari u zadnje 3 decenije pali na Kosovu. Ivan Stambolić je pao zbog Kosova, Milošević je pao zbog Kosova, Tadić je pao zbog Kosova. Da li se Vučić plaši da ne padne zbog Kosova? Pa ja mislim da se plaši, inače, mislim da se on plaši generalno svega. Rekao bih da mu te neke državničke hrabrosti manjka, moram priznati, pa verovatno se plaši i ovoga, ali rejting je ono broj jedan i to na dnevnom nivou, pa ako to prođe, sledeće šta ugrožava vlast. I tu nema ustava, tu nema politike, tu nema političkog sistema. To je prosto, kako je to profesor rekao, jedna lična vlast, gde još uvek nemamo primjenu sile golu, ali imamo onako sporadično. I to je ono što, kad gledate šta će Vučić da uradi, gledajte samo šta je njemu u interesu rejtinga i šta mu učvršćuje i produžava vlast. I sve se svodi na to. Nema nikakve dublje priče o tome. Okay.